Živim u Vranjskoj Banji. Imam 3 deteta. Suprug mi je preminuo 2013. I dan danas sama se borim. Svašta sam radila. Znači, lokale sam čistila. Brala sam maline, jagode, sve. Kad je otac preminuo, bio sam mali, imao sam 9 godina. Čuvala sam brat i sestru. I tako sad sam počeo da radimo skoro. Vidim majka kako se trudi, pa ja da pomognem u kući. Što mogu da doprinesem za mene, za porodicu. Ja čistim. Spremam hranu. To. Radio sam u perionicu, prao sam automobile, kamioni. Na letnji raspust sam radio maline. Sad sam keramičar. I nadalje keramičar će bude. Gde radi brat, ja pomažem, ono, radi keramiku i tako. Ima jedna mašina, tvoriš šmirglu i pališ, ona ide i ti samo držiš i ona šmirgla sama. Kad završim školu, voleo bi da idem da automehaničar. Uspeh sam vrlo dobar džak, matematika mi malo. A ostalo je sve dobro. Imamo 4 mačke i jednog pasa. Žuća, Mica, Hana i Jaca. I Johnny. Brinemo ja i sestra o njima. Šetamo sa ovde okolini i kada ga prošetamo, ostavimo ga, on jede, pije i tako. Vranjska Banja nema posao. I to što ima, znači to veoma teško se nalazi. Ne može da se izdrži od socijalne pomoći i od dečijeg dodatka. Krov prokišnjava kad pada kiša, znači to curi na sve strane. Ja sama ne mogu da popravim to. Zime su baš dosta hladne. U jednu prostoriju smo zimi svi. Ova prostorija nije dovršena. Dole smo samo uspeli da udarimo ploču, ovo gore nismo uspeli ništa da odradimo. Znači, mnogo bi ni značilo da zatvorim, da napravim ovu sobu za deca. Ovu prostoriju nemamo grejenje. Baš bude hladno, duva ovde oko stolarije i tako. Ja mislim da ne bi prokišnjavalo, deca bi imali bolji uslovi za život. Volio bih kuću da sredimo, da imamo svoje sobe, krov na glavu. Želela bi svoje deci i oni, znači, da imaju svi normalni uslovi kao svi ostala deca.
Dobar dan. Izvolite. Hvala lepo. Gde ste? Ajde, ajde, slobodno uđite. Ja sam Tamara, drago mi je, kako si? Šta je bilo? Ej, pa nemoj da plaći. Radimo vam kuću, eto. Donosimo lepe vesti, eto. Kompanija Millennium Team najviše poznata kao građevinska firma, tako da ovoga puta obezbedili smo sav potreban materijal, efikasan tim radnika i svu neophodnu mehanizaciju da bi obnovili kuću porodici Cvetković u Vranskoj Banji. Mnogo vam hvala u ime cele moje ekipe. Znam da je Juga najzahvalniji, ali verujte ja isto zajedno sa njim. Tako da ćemo mi zbog kiše odmah da krenemo da radimo. Bolje tako. Deki, koliko je tvojih momaka sa nama, vidim? Dosta, što me raduje. Jeste, imamo 8 majstora. Ovde smo zamenili ove letvice. Dobre. Dve strane su skoro pokrivene. Planiramo danas da završimo i donju stranu, Bože zdravlja. Ako se slučajno nešto desi, najlon imate. Imamo najlon, je spreman tu. Eto, samo to. Znači da možemo da se snađemo za krov, pretpostavljam sutra. Sutra nastavljamo drugu stranu dole. Hvala vam u ime cele naše ekipe još jednom. I dobro nam došli. Bolje vas našli. Zahvaljujući višedecenijskom iskustvu u građevinskoj industriji, Bekament se bavi i izgradnjom poslovnih i stambenih objekata po najvišim svetskim standardima, koristeći sopstvene resurse i materijale. U našem slučaju, Bekament nam pomaže da svojim proizvodima rešavamo najrazličitije građevinske probleme porodice. Pa tako imamo idealna rešenja i za kuću koju radimo u ovoj epizodi, koja se nalazi na veoma nezgodnom terenu. Ajmo, Cvetkovići! Spremna kola! Mislim, sad vidite malo, vidite što šta vidite, ali zaboravite. Šta da vam kažem, zaboravite. Družit ćemo se, znači ovako, samo da vam kažem. Družimo se 3 dana sigurno, obići ćemo Vranjsku Banju i razne stvari okolo naokolo. Važi. E sad, u auto idete, to je brat? Da. Zdravo, brate. Idete za... Za Vladični Han. Da. Ajde, srećan put, nemojte da se brinete. Jel ste došli sebi inače? Da, da. Jeste? E, dobro. Dobro. Ajde, ljubim vas puno. Nemojte da se vraćate. Ne se vraćamo. E, dobro. Da ste se spakovali? Znači, nema sad za kameru ovo pa se vratite. Ne, dobro. Jugi, momci rade s polja Millennium sve. Da. Fasada, limari, tesari, sve što nam treba, imamo tu spoljnu pomoć od njih. Dobro, i momci su već krenuli svoj posao kao i naši unutra, ali ti mi kaži kako si sad isplanirao promen. Pa glavne promene su nam unutra. Mislim, s polja nemamo neke preterane promene s tim da imamo fasadu, imamo krov, što je nov bilo... Nov krov, nova fasada. Što su bili najveći problemi kuće, jer je nama unutra prokišnjavalo i bilo je hladno prilično. Dobro.
Aqua Casa kao maloprodajni lanac kompanije Minoti je dugogodišnji učesnik na tržištu keramičkih i porcelanskih pločica, sanitarne opreme i baterija, tuš kabina, kupateljskog nameštaja, galanterije i ostale opreme za kupatila. Raznovrsni i kvalitetni proizvodi koji se uvoze iz najmanje 15 zemalja od preko 40 dobavljača sa dva kontinenta pokrivaju sve cenovne nivoe različitog su kvaliteta i estetskih vrednosti. Aqua Casa saloni kupatila nalaze se u tri grada u Srbiji, u Beogradu, Nišu i Loznici. E sad, dobro, da vas ne pitam gluposti. Ulaz na vrata, normalno, nova. Oni imaju lep ovde pred prostor, da kažem, hodnik koji je komotan, tako da to ostaje sve kako je. Dobro. Ova soba, ja se sećam, bila je dnevna, to tako? Dnevna trpezarija i odavde je bila kuhinja. Ostaje dnevna trpezarija, odavde je najljepši pogled, mislim, baš kako treba. Tako da tu nam mama spava, dnevna i trpezarija. Dobro, kuhinja. Pretpostavljam da će da ostane. Da, tu ostaje kuhinja. E, sad tu su imali neko malo rušenje. Jer je ovde bio neki zid koji je bio nesrećno postavljen. I onda je kuhinja bila nešto na ćoše, na geje i... Teško je moglo da se lepo organizuje prostor. Moj predlog je da mi to srušimo, postavimo ravno zida, dobijemo kuhinju nekih, da kažemo, pravilnog oblika i povećat ćemo je za taj tu deo. Ovde da se napravi zid? Da, tu stavljamo zid. Gips? Da, gips. Da, gipseni zid i onda dobijemo jednu lepu komotnu kuhinju. Ovde ima dosta posla u kupatilu, jel? No da, baš Vanče i Čeda su već počeli da rade što se tiče kanalizacije, odradili su veliki deo posla, počeli su vodu da radi toplu i hladnu, ali te ne završili, gotovo. Velika greška majstora pre 10-15 godina je bilo to što nisu stavljali keramiku ispod same kade. U stvari tu ima najveća vlaga. Kao ušteda. Ušteda, da. A u stvari pravi im veći problem, jer odmah automatski vuče vlaga u onom delu kuće, tako da mi ne radimo to, mi ravnjamo sve, sad ćemo da izbetoniramo, stiže nam cement i pesak, pa će Vanča preko toga da uradi sve što treba, hidroizolaciju i ostalo. Sve moguće slučaje vlage su se desili ovde. Razumno. Sve imamo. Ova soba nije imala ni plafon, zidovi su bili samo ozidani blokovi, bili mi vratno neka ostava. Sad pravimo sobu za devojčicu. Aha, dobro. Pretpostavljam, ovde će da budu dečaci. Da, tu će da budu dečaci. Soba je dovoljno velika. Imaju pogled na ulaz, na dvorište. Mislim da je onako baš za njih. Kada je u pitanju kupovina solarija, ono na što bi kupci prevashodno trebali da obrate pažnju, to je svakako profil, staklo i okov od koga je sačinjen prozor. Naravno, što su bolje karakteristike, bolja je energetska efikasnost i veća je ušteda u novcu samog kupca. Bitno je napomenuti da kolege iz prodaje kako u prodajnim salonima, tako i na terenu gledaju da kupcu predlože najbolji proizvod koji će zadovoljiti njihove potrebe. I uzimaju mere, završavaju sve što treba. Tako je. Kompanija Sunce Marinković iz Kragujevca, zahvaljujući 90-godišnjem postojanju, sa ponosom zauzima lidersko mesto najuspešnijih kompanija u industriji proizvodnje energetski efikasne aluminijumske i PVC stolarije. U radnim jedinicama zaposleni su visoko kvalifikovani majstori, inženjeri i menadžeri. Svi oni zajedno stoje iza garancija kvaliteta Sunce proizvoda.
Mimo naše dugogodišnje saradnje, Forma Ideale je učestvovala u preko 400 dobrotvornih akcija, s tim u vezi dobili ste skoro i nagradu za vaš rad, ili tako? Tako je, ali od samog početka kompanija Forma Ideale značajnu pažnju posvećuje društveno odgovornom poslovanju i kroz razne odabrene aktivnosti potpomaže najugroženije društvene grupe i tako pokazuje svoju brigu ne samo prema lokalnoj zajednici, već učestvuje i u širim društvenim inicijativama. I eto, kao što si i ti rekla, do sada smo organizovali i realizovali preko 400 donatorskih aktivnosti, a samo kroz vaš serijal smo opremili preko 100 domova. Jeste? Tako je, po potvrdu tome jeste nagrada dobročinitelj koju smo dobili pre nekoliko dana. Naime, udruženje Moja Srbija je organizovala prvi put i ustanovila nagradu dobročinitelj koja je bila dodeljena za aktivnosti i društvenu odgovornost za 2020. i 2021. godinu. Tako da smo izuzetno ponosni na ovu nagradu i četvrti put smo dobili prema mišljenju potrošača i nagradu Moj izbor za kategoriju nameštaj. A to je najvažnije u stvari. Tako je. Čestitam vam. Hvala. Jeste vi svi peli na ove merdevi? Jeste. Nešto mi deluju, ko da neće da me izdrže. Či mene izdrži, ja mislim, pa, izdržit ću i vas. Pa, e, dobro. Momci, dobar dan. Dobar Kako dan. Ste? E, dobro, Nenko, molim vas, u kom su stanju rogovi? Pa rogovi su dobri. Koliko mogu da stanju? Primetim, dobro. Da, dobri su. Imamo da promenimo, ova tri komada su tamo bila loša. Mnogo loša i tako da... Sad ćemo njih da promenimo. Evo, imamo građu. Imate građu. Jeste. I u principu samo letve menjaju. Samo letve. I juče smo promenili ovamo dva direka i onu gore gredu, pošto tamo je bilo trulo. Aha. I... A pa dobro. Jeste. A venčanica je okej? Okej, okej. Venčanice i ovi rogovi su okej. Dobro. Čistoća je pola zdravlja, je li tako? Da. Treba da ipak sukcesivno čistimo dvorište, je li tako? Pošto nam je mnogo nezgodno. Hoćete i ono tamo izgleda? Mi smo, da. Pa mi smo prošli, samo treba... Samo krupno sada, samo da se kupi. Da. Dobro, i putar je vaš. Majstor. Ne, nije putar, je naš. A gde? A, u Prikolic ubacu. Traktor je naš. Traktor je vaš. Dobro, momci, dobro mi došli. Hvala što ste došli i hvala što ste vredni toliko. Već nam je lakše. Mi smo ispred javno preduzeće Uprava Banje. Tako je, javno preduzeće Uprava Vranjska Banja. Vranjska Banja. Je li vama lepo u Banji? Jeste. Nemate reumu, to je sigurno. Pa nemamo. Otprilike, znači kad nije bilo koronavirusa, negde bude od 3 do 5.000 godišnje posetilaca. I mi smo imali sreću da dobijemo pravog investitora, Millennium Resort, koji su krenuli u izgradnju dva hotela. To je najveća investicija na Balkanu u turizmu, vrednost je 90 miliona. Uspeli smo da završimo ovo šetalište, urađeno od prirodnog materijala, granit, kovano gvožđe, drvo, tako da smo pazili da smo bukvalno sačuvali dušu Vranjske banje. I nadamo se da će ovde proći veliki broj posetilaca naše Vranjske banje, odnosno Kraljevske banje.
Vranjska banja je jedno od najvećih gradilišta u Srbiji. Grade se hoteli američki, grade se nova specijalna bolnica. To firma Millennium iz Beograda radi. I normalno smo imali kontakt sa njima i već smo neke projekte dali. Planiramo ovde da napravimo ribolovački kutak, planiramo da napravimo staze za alpski biciklizam, za pešačanje, neku stazu od 8 km. Imamo sve uslove da to uradimo, jer je ovde priroda izuzetno lepa. Ovo se nalazi na 640 metara nadmorske visine, tako bit će tu i nekih konja za jahanje, ali o tom potom, kad budu ti hoteli izgrađeni, onda ćemo u trećoj fazi, investitor će se pozabaviti ovom akvatoriju. Tečo, kažite mi, molim vas, koje ribe ima u jezeru? Pa ja pecam smuđa. Mislim, to su uhvate, ali smuđa pretežno na kedera pecam. A ima som, štuka, babuška, klen, sve vrste ribe ima. A kažite mi, molim vas, Tečo, koliko je dugačko ovo prvo nek jezero, koliko je duboko? Pa ono je negde oko 7 kilometra u dužinu od tuda od brane do gore, do uliva. A dubina 78 metra, 80 tu. Ono što smo svi mogli da primetimo jeste, naravno, osim divne prirode i neverovatna tišina. Tišina, noću se uspavamo, zvonca turimo i čekamo. To je. Tiropor smo skoro sve odlepili. Dobro, odlično. Još ovo malo gore. Ništa, pesma. Sutra Lepak Brežica. Lepak Brežica, Lesnice, što stane i... Prisutra fasada. Utrak, sreda, najkasnije kraj. A, vidi, zatvoren zid. Nema više. Već. Nema kružna veza, gotovo. Nema kružna veza, tako je. Srećan rad. Hvala. Dobro. Klasika, nema šta da pitam, uvek drugi dan gips. Gips, gips, gips. I ovde su obložili momci sve. Da. Da. Plakača se. Evo, ovdje je završao još malo, ima. Paletni? Paletni sam, da. Inače, skoro gotovo. Ovo ovde je skoro gotovo. I ova soba, i prva ruka gotova, bandažiranje. Bandažiranje, da. Gotovo je. Fantazija. Ova kuća, za razliku od nekih, je dosta lakša i jako izgleda plaši kad je pogledaš. Dosta nam je lakša, dosta smo je brzo uradili. U ovom kupatilu najveći problem su bili nervni zidovi, jel? Da, dosta. I koja je, na primer, razlika između poda i plafona? Pa ima skoro 3-4 cm razlike od jednog zida do drugog. A i karatavan je gore, nisu mogli pravi da ga odrežu. Obično ti plafoni su dosta krivi. Razumim. Skriveni dragulj banjskog turizma. Ima drugi istorijat, zapravo upotrebe vrele lekovite vode, odnosno geotermalnih izvora, gde se raspon temperatura zapravo tih izvora kreće od 92 do 112
stepena Celzijusa i po na pojedinim mestima ta vrela, lekovita voda izvire u obliku vodene pare. Kako bi proverili, eto, možemo napravimo kraću demonstraciju. Nego šta ćemo? Poneli smo jaja da ih skuvamo. Mi ćemo da to... vidimo da li je to stvarno 100 Želite stepeni. Vi... Evo, ja ću. Ja kao... Zadržat ćemo... Da, možemo da zadržimo malo ovaj, pod vodom, samo... Dobro. Biće potrebno nekih 5-6 minuta ovaj, kuvanja i to je gotovo jaje. Inače, ova voda je izuzetno dobra i za kuvanje prebranca, kažu, ovaj, poseban šmek daje i Aha. izuzetno je lekovita za organizam. Mi se trenutno nalazimo u kuli ispred infocentra turističke organizacije grada Vranja, gde eto, turisti mogu da se bliže informišu o svim potencijalima i mestima, odnosno vremenu koje mogu da utroše na taj zdravstveni i rekreativni turizam upravo ovde u Banji i naravno da zakažu neku turu i do Vranja koja je ponovo bogato kulturno-istorijskim nasleđem. Kažu da jedno jaje zdravlje daje, tako da ćemo odmah i probati ovo jaje. Vidi, molim te, skuvalo se. Mrtva sam gladna. Bane, kakav imate divan posao. Jeste. Za poželeti. Tako je. Zaduženi ste za ovaj novi sportski centar, jel tako? Nalazimo se bukvalno pored reke, Banjan je ispred nas. I ja kad sam bila prošli put, rekao sam ja luda ili ovo nije bilo, a nije bilo, pre dve godine se otvorilo. Da, 2017. je počelo znači, sa radom, 2019. je završeno, tu je sklop znači, balonsale, bazena, kafića, letnje bašte, sve što je neophodno za rekreaciju. E, kažite mi, voda, da li je termalna? Ne, to je obična planinska voda koju mi zagrevamo, gde držimo temperaturu od 27 do 29 stepeni. Voda je dobra za, pre svega, ma mislim za sve živo, ali... Široku paletu bolesti, zaista, ali najbolja je za reumatske tegobe, znači, i izuzetno dobra za ove operacije, posle ugradnje veštačkog kuka, operacije kičme, znači, postoperativno se ovde radi tretman kod ovih bolesnika. Ali nešto što izuzetno je dobra zbog visokog procenta vodonik sulfida i sumpora u sebi za kožne bolesti, što je manje poznato i ranije je često korišćena za lečenje steriliteta, što mi sada ne preferiramo, ali mnogi koji dobro poznaju našu Banju i mladi bračni parovi su postali roditelji zahvaljujući ovaj našoj vodi. Kraljeve porodice su se lečile ovde, koristile ove prirodne lepote naše Banje i zaista je zadovoljstvo što je to tako. Zato se i zove Vranjska Banja jedna od kraljevih banja. Pločice izgledaju ovako kako izgledaju, ne zato što je ovde prljavo, nego zato što je voda izuzetno bogata sumporom. Sumporom, tako je. Znači, prosto ne postoji ni jedna hemikalija koja može da skine ovo. Sa pločica, ovaj talog od sumpora, posle svakog pacijenta ovde se čisti, hemikalije sve koristimo, ali prosto to je tako. We'll be right back.
Deki, ajde da mi objasniš otprilike, ukratko, šta ste prvo radili, pa šta ste drugo. Pretpostavljam... Prvo smo bušili dole nastrešnicu, u ankere smo bušili dole. Dobro. Digli ove stubove, stavili smo ovu venčanicu. Venčanicu, razmerili to ova greda ovde, dobro. Tako je, sad počinjemo da radimo letve za crep. A to je merka za crep, to je merka za crep. Evo sad. Sledeća letva ide gore. Aha. Gde mu je onaj završetak. Razumem. Mnogo vas voli moja porodica. Da, da, da. Kaže, to je naš Zoki, uče kod vas deca zanat. Da, pa pokušavam nešto da ih edukujem, eto da... da... Mama sadi cveće, kakva da. Bašta, Božanca. Koliko mama ima godina? O, 36, znači 80 i... Svaka čast. Znači. Boga mi svaka čast. I da je žena toliko vitalna i da ju toliko cveće uspeva. A vi kako ste učili da budete? Stolar, majstor. Keramičar, da. Pa, morao sam da naučim kako sam učio. Pojma nema. Eto, nešto mi ide tako. I sami živite u Beogradu, ali često ovde dolazite? Pa često dolazim ovde, da. Jer ste iz ovog kraja, pretpostavljam. Da, da, odavde sam. Pa da. E, dajte da vidim kakav ste majstor. Da kako vam vidim majstor? Kuhinju, pa da a vidim ne, a... i da vidim parket čuveni. Da, ali i da, ovaj, i da upoznam... Mateja je ovaj, zaslužan za taj parket. Čula sam, sve da, mi je pričao. Da, on je hoblovao. Ovaj, tako da, eto, ima i on učešća u tome svemu. Eto, to je Filip radio malo nešto od kamena tu. A mera ovaj... za kuhinju vam je fantastična, kako ste je lepo uklopili. Parket je malo neobičan, ovaj, malo sam se namučio sa time, a i ovaj, Mateju sam namučio, on je šmirglao. Ovaj, to smo lepili na OSB table, ovaj, te ovaj, pločice. To sam dobio od nekog prijatelja sa Karaburme gore. Eto, to je to. Lepo. I da vam lepo. Kažem, i ovaj stubić. Ja i Filip smo to radili. Stvarno? Sa kamenom, pa da. Tu će biti kamen. Jel da? Da, da, da. A ovde će biti jedna ploča od ovog istog kamena, ovaj, aha. dole, na kojoj će da stoji. Na kojoj će stajati kamen. Kamen, da. Pa baš će da vam bude lepo. Kako ne može crep da se digne kad duva vetar? Okej, okay, težak je, sve mi je jasno, ali bez obzira... Da, ali jedan... Jel ga ukucavate? Ne, ali jedan od drugih. Svuda preklapa jedan preko drugog i ne može da podigne. E, gde su baš veliki vetrovi, ima ove rupe i tu se ukucava... Ukuca. Sa ekserima. Aha, dobro. E, dobro, sada mi kažite zašto od dole ređete prema gore? Pa ne može, tako ide redosled. Ne može od ozgore na dole nikako. Zašto? Pa treba svaki crep da se podvlači. Primjerno, sad smo gore stavili, evo ovaj. Evo ovako. Sad za ovaj drugi mora ovaj da se podigne dole i ne može, znači ne ide nikako. Da, da, da. Znači mora od ozdo na gore. Tako mu je i ovo. Zato što ide gornji preko donji. Da. Razumem, dobro. Sad, znači, kad imamo ovako udubljenje na krovu, jeste. To je x-na. To je x-na.
Odnosno, lim se stavlja. Lim se stavlja. A lim je x-na. Jel, da, jel lim tako? Je x-na, yes. Tako je. Lim je x-na, dobro. Da. A kada imamo ispupčenje... Ovo se zove majka. Majija, jel tako? Molim, lepo, Nenko, sve pratim, znam. Mislim, za krov mi nije nikad teško da učim ponovo, jer je interesantno. Jedna strana se maže, pa se druga strana maže. Da, i samo posle poklopimo. Ovako. I poklopac. S čim se istera? Metlom. Ovo se sve skine, očisti se crep i to je to. Viš kako im je ovaj gust beton? Pa ja se trebam tako da... Trebam tako, kažem. A koja je razmera? Tri lopate peska, recimo, jedna lopata cementa ide i vode ko potrebi. Da li će tri lopate peska, da. Jedna lopata cementa... Tri prema jedan. Tri prema jedan. Tako, a gustinu vodom regulišamo, znači više ili manje vode. Znači, prvo sipam to praškasto sve, uključim da se vrti da se i meša. Sipam voda. Voda prvo ide i onda ide pesak i onda ide cement i to je to. A znači, prvo voda? Da se ne bi zalepilo unutra. Generalno, u današnje vreme svi poslovi su doživjeli na neki način modernizaciju. Nije ništa drugačije ni kada je u pitanju bojenje. Sve više se koriste mašine za bojenje, a manje sam valjak. Kako zbog same brzine nanošenja, tako i zbog kvaliteta završnog sloja boje. Dobre. Inače, sve bekamentove boje nam pružaju mogućnost mašinske aplikacije. Aha. Imaju odličnu izdašnost, dobru pokrivnost i ono što je takođe nam pružaju dodatno, a to je mogućnost mokrog brisanja, odnosno vodoperivost. Dobro. Pre nego što krenemo sa bojenjem, ono što je neophodno to je da nanesemo BK podlogu razređenu sa vodom 1:9 i to je ovde već urađeno. Nešto sam tela te zamolim. Kada završimo sve gore na krovu... Da? Molim te, jednu stvar. Vidi. Jel možemo mu napravimo kućicu? Može. A? Može. Oćeš. Imamo daske, oće. Imamo daske, imamo i crepić, imamo i crepić, sva što imamo. Pokrićemo, nije problem. Bravo. Ej bre, dobit ćeš kućicu. Znaš? Kućicu ima da napravimo. Dobit ćeš kućicu novu i ti, pa greota oni će da imaju novu kuću, pa... Da ima i on malo bolju kućicu. E, pa baš si zlat. Miljane, govorimo nekada o manjim mestima gde sve dolazi naša emisija, ali ovoga puta smo u Vranjskoj banji koja će biti potencijalno vrlo brzo, vrlo važno turističko mesto, pa će internet biti veoma važan i sve ostale telekomunikacijske usluge koje spadaju u box paket. Prvo ćemo da obradujemo naše Cvetkoviće. Tako je, upravo tako. Za Cvetkoviće smo pripremili box paket da koriste 12 meseci potpuno besplatno. Kao što si kazala, box paket objedinjuje sve četiri telekomunikacijne usluge, znači usluge mobilne, fiksne telefonije, televizije i interneta u jedan paket. Korisnicima box paketa na raspolaganju je bogat sadržaj TV kanala, mnoštvo naslova u videoklubu, super serije na Superstaru i naravno sportski sadržaj koji imamo u ponudi. Hvala lepo. Ja ću u ime Cvetkovića da uzmem simbolično ovaj box paket i da im sigurno će se mnogo obradovati jer bukvalno ima za svakog po nešto. Tako je. I na kraju samo bih dodao da u ime kompanije i svih mojih kolega Cvetkovićima poželim srećno useljenje u svoj novi dom. Hvala lepo. Hvala.
Planina Besna Kobila nalazi se u južnom delu Srbije, nedaleko od Vranja. Legenda kaže da je tu nekada živjela lepa devojka koja se zvala Feja, koja je jednog dana odlučila da uzješe konja da malo obiđe okolinu, međutim pogrešila je pa je uzjehala kobilu. A kobili se to baš i nije svidjelo pa je zbacila Feju koja je pala i slomila nogu i od tada ostala kriva i tako je nastalo selo Kriva Feja, najveće selo na planini. Kobila je otrčala dalje, pusta i besna i tako ostade naziv planini Besna Kobila. Ovaj deo Srbije najduže je ostao po turskom vlašću, sve do 31. januara 1878. godine, kada je Vranje osvojila srpska vojska. Besna Kobila danas predstavlja još uvek nedirnutu oazu prirode, koja pruža mogućnosti za bavljanje zimskim sportovima, izlete i rekreaciju u zdravoj sredini, vožnju biciklom po prelepim stazama. Ona pruža odlične uslove za lov, jer je bogata primjercima divlje svinje, lisice i vuka. Planinarski klub Železničar, osnovan 2006. Tako je. Koliko imate članova? Pa imamo negde oko 70 članova u dve sekcije, u planinarskoj sekciji i u biciklističkoj sekciji koje aktivno rade cijele godine. Kako biste mi predstavili vašu Besnu Kobilu? Besna Kobila, kao četvrti vrh po veličini u Srbiji, je predivna planina. To je u stvari Venac planina koji se prostire od Čemernika iznad Vlasinskog jezera, pa i za Hipsom se sve može doći od ovde do Besne Kobile, pa se onda nastavlja dalje do Prohorčinskog, do Makedonije. Ovo što sam vam opisao sad, to je deo evropskog pešačkog puta E7 i mi predajemo taj put kod Prohorčinskog dalje Makedoncima, ide za Grčku i tako dalje. Što se tiče ovog našeg kraja, mi ovde imamo izmarkirano negde oko 200 km staze. Kada krenete na ture, šta nosite sa sobom? Pa sve zavisi da li je to jednodnevna tura, dvodnevna, trodnevna ili ekspedicija od desetak dana. Znači, kad je jednodnevna tura, voda obavezno, voće, orašasti plodovi i jedan do dva obroka. Kad je dvodnevna, trodnevna, to se puta dva, puta tri. A išli smo ove godine, recimo, u septembru mesecu do Ohrida, 8 dana. To je bilo, znači, moraš da poneseš bisage, onda kamp opremu, malo više hrane i tako. Bože, što je kućica planinska. Planinska jeste, to sa vlasine. Sa vlasine, da. A kako ste je napravili? Letve? Od dve palete. Od dve palete? Dve palete, palete od crepa sam uzeo, skratio palete, zakucao gore, dole stavio pot, sa crepom pokrili. Super. Stavili izolaciju. Ma divno. Da nije hladno. Divno. Naš Aleksandar je uz pomoć stručnog tima iz Galerije Podova odabrao kvalitetan i modern laminat koji ćemo ugraditi u sve prostorije u kući naših dragih Cvetkovića. Laminat je vrlo izdržljiv pod, otporan na habanje i kao takav odlično je dugoročno rešenje. Da bi upotpunio interijer, Aleksandar se sa posebnom pažnjom bavio izborom i uklapanjem tepiha koji su nezaobilazni element u svakom prostoru i sastavni deo svakog doma.
Ono bez čega ni jedan pravi dom ne može da se zamisli su svakako zavese. Kao jedan od najvažnijih dekorativnih elemenata u prostoru, dom u porodici Cvetković daće poseban završni pečat. A šta radiš sad? Sad stavljam, pojačujem rogovi, pošto ekseri su slabi i kad se drvo osuši, moguće da ispadne ekser, a ovako stavljam ove šrafove da ne bi ispalo. To nikad nisam videla. Da znaš. Dobro. Eto. Svi su ušrafljeni, jel? Jeste, svi. Evo, i ovaj, i gotovo, završavam. Kako ćemo se rastanemo? Nikako. Ja vas vodim sa sobom. Nema problema, može. Pa vi ste sada meni za krov stalno, a Jugini za unutra i eto. Eto, eto. Pravimo ekipu odmah. Pa da. Do nedavno žiteljima Vranja najbliži zoološki vrt bio je u Skoplju. Zahvaljujući entuzijazmu porodice Mišić, Vranjanci i bliža okolina sada mogu da uživaju u novonastalom zoološkom vrtu, restoranu i hotelu ove porodice. Ja ne mogu ni da zamislim kako to izgleda kad ti tata otvori zoološki vrt. Pretpostavljam da je veliki zaljubljenik u životinje, pre svega. Jeste, jeste. On mnogo voli životinje, posebno ptice. Tako je u stvari sve i počelo. Tako je počelo. I pretpostavljam da je ljubav prema životinjama i na tebe preneo. Jeste, naravno. I na sve članove porodice. I na sve članove porodice. Koja je tvoja omiljena životinja? Pa moje omiljene životinje su konji, a njemu naravno ptice. A kako je tata krenuo? Tata je krenuo da zapravo skuplja egzotične vrste, jel tako? Pa da, to je u stvari bio njegov hobi. On se time bavio ovako iz ljubavi i prvo ih je čuvao kod kuće. Onda je odlučio da ih, da im obezbedi bolje uslove, pa je kupio mali deo zemlje kako bi ih tu preneo. I tako je počelo. Počele su da stižu nove vrste, nove ptice, onda i veće životinje. I koliko ste skupljali životinje? Pa sve ovo je trajalo oko 14 godina. Svaka čast. I tako jedno po jedno, jel da? Koliko sada imate životinja? Sad se one i množe. Da, sada imamo oko 150 vrsta i oko 2000 životinja. Nameštaj forme ideale prepoznaje se po savremenom dizajnu, funkcionalnim karakteristikama i odličnim odnosom cene i kvaliteta proizvoda. Ova kompanija ima više od 1800 zaposlenih i proizvodnju u dva pogona, u Kragujevcu i Majdanpeku. Maloprodajna mreža obuhvata 40 salona u gotovo svakom većem gradu u Srbiji. Aleks, šta si sve kupio? Tujce, vidim? Tujce, da. Dobro. Tujce, ove jesenje ruže. Dobro. Dole smo već posadili, ostalo je ovo ovde. Roki i Bobi su riljali, pa smo malo to očistili od korova i sad samo idemo sa sadnjom. Ajde. Kako ćemo da je nosimo?
Nikako, ja i Bobi ćemo da je nosimo. Ti ćeš da gledaš. To je velika razlika. A ne, vidjela sam, stavio si letvice ispod. Da. Pa lakše nam je da... Pa kao tron. Da. Ajde, vidim kolika je. Mislim, koliko je teško. Jao! Čekaj, Bobi, pa si... Jao, kuku, majko. Ajde, već, šta je ovo teško, bre. Ma nije teško, nego... Možeš samo da se okrene. Uvime škapak. Pa super mu, je. Super. Odlično. Odlično. Koje su novine u Vox ponudi ove sezone? Ove sezone imamo razne novitete. Izdvojio bih bojlere. Imamo bojlere sa mehaničkom komandom, bojlere sa digitalnom komandom. Najviše što smo za naše korisnike se potrudili da izdvojimo je ekonomično i sigurno korišćenje bojlera. Naravno, imamo antifriz funkciju, kada se temperature vode spusti ispod 5 stepeni, grejač će se automatski aktivirati i sprečiti zamrzavanje vode, zaštitu od niskog napona, uređaj aktivira sigurnosni sistem kada napon nije na optimalnom nivou. Garancija je 5 godina na kazan i 25 godina garancija na elektronske komponente. Vox Electronics posebnu pažnju poklanja investicijama u zemlji i otvaranju novih radnih mesta sa ciljem da se unapredi usluga. Započeli su izgradnju novog magacina i kancelarijskih prostora. Kada je reč o regionu i stranim tržištima, Bren je razvio jaku servisnu mrežu, a u vlasništvu kompanije je i logistički centar opremljen najmodernijim tehničkim rešenjima u organizaciji prijema, otpreme robe i distribucije. Kompanija je ponosna na odnos koji je izgradila sa partnerima tokom godina i kao rezultat uspostavila jaku poziciju na domaćem tržištu, ali i na stabilnim eksportnim tržištima. Evo, stigle nam ženske. Dobro, tamo na vreme. Jeste. Kako si, Sanjica? Bravo, kako ste vi? Odlično. Dobro, evo. Spremne nam dame, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Ajmo unutra u kuću. Znači, ova soba može da se čisti? Ovo ovde, kupatilo. Znači, ovaj deo kuće je kompletno. Dobro. Ovo kasnije radimo. Ovo, yes. Dok se ovo završim, ovo će biti gotovo. Sve jasno. Sve jasno. Idem ja sada da vidim oko džubreta napolju. Kompanija DM širom Srbije nudi veliki izbor više od 14.000 proizvoda od segmenata lepote, prirodne kozmetike, organske hrane, lične higijene, sve do proizvoda za domaćinstvo i negu beba. Ovi prodajni lanac godinama unazad fokusiran je na dobrobit zajednice kroz brojne aktivnosti i projekte usmerene na prosperitet, zdravlje i sreću različitih kategorija stanovništva. Učešćem u našim akcijama kompanija će pomoći porodicama širom Srbije, a svojim širokim asortimanom proizvoda raduje u ovoj epizodi porodicu Cvetković. Dobrodošli, evo Maca i ja vas čekamo. Nemojte vas ne opet da me rasplakujete. Lepo, moderno. Da. Super. Tvoja sobica, Melanie. znam da si htela da imaš svoju sobu. I joj, Bože, što ja ću da umrem svojim detetom. Da ti se sviđa? Divna prilika da vam kažem da je, naravno, Dunav i ovog puta osigurala vašu kuću. Što je tebi vrlo važno, zato što si samohrani roditelj i da znaš da šta god, ne daj Bože da se desi, pokriveni ste osiguranjem. Jeste, naših prijatelja iz Dunava. Eto, da znate. Lela. Ma se sviđa kupatilca? Da. Lepo je sve, lepo stvarno. Joj, što je lepo.
E, ovde je i meni bila najveća promena, pravo da vam kažem. Jer pamtim ovu sobu zato što smo se ovde upoznali, jel da? Da. Baš je lepo. Mnogo. I baš je promena. Da, znači promena je ogromna. E sada, Telekom Srbija vam poklanja godinu dana, odnosno 12 meseci besplatno, kablovske kanale, internet i fiksnu telefoniju. Znači, ko voli da gleda sport? Ja. Gledate Arenu. Ko voli da gleda filmove? Svi. Pretpostavljam, pa svi, zna se da je tu superstar. I ostali kanali koji spadaju u box paket, tako da ćete uživati sigurno. E, imam još, verovali ili ne, i pored svega, dva iznenađenja. Otvoren je tekući račun na mamino ime i na njemu se nalazi 120.000 dinara da vam se nađe, ako smo mi nešto propustili, da vam nabavimo, da vam obezbedimo. Mami ću da dam, jel se ne ljutite? Ne, ne. Hvala. Eto. Ima nov lanac. Jel vam se sviđa kućica? Da, da. Lepo je, sve je lepo. Ja se ovom prilikom zahvaljujem, znači, vama, ovom projektu, da nije ovog projekta bilo, ova realizacija ne bi došla. Znači, zahvaljujem se emisiji, vama, Tamre, lično. Hvala lepo. Posebno se zahvaljujem Millennium kompaniji, koji su nam pomogli da ovo sve lepo uradimo. Jeste. I mi smo pripremili zajedno jedan poklon deci. Mislimo da će da se makar malo obraduju. Još da se obraduju. Tako je. Šta se domunđavaš? Nikola, opet nisi pogodio. Da. Opet mi smo čuli pogodio. Aleksandra tako od neke ptičice. Da, neka mala iznenađenja za vas da vam bude još lepše u novoj kući, a i u dvorištu u nekom narednom periodu. Htela bih samo eto da kažem da nam je vrlo drago što smo sarađivali sa vama i što smo na ovaj način uspeli da pomognemo porodici Cvetković u njihovom novom domu. Nadam se da vam se dopada kako unutra i spolja, jel tako? I da ćemo u nekom narednom periodu možda imati priliku ponovo da sarađujemo. A sada da vidimo te poklone koji vas čekaju. Mislim da su oni isto naravno bolji. Naravno. Ajmo, Bosanac! Evo, pa da, ima slobodno. Aleksandra, izvoli. Mi smo princezu izostavili. Mislim da nam je to ptičica rekla da ona to najviše voli. A sad ćemo da vidimo da li je to tačno. Roli! Da. Nemoj, molim te, da ovdje počneš da plaćeš. Molim. Nemoj. Mnogo vam hvala. A sad ćemo da se gostimo. Ajmo, torte! A, evo, tu je već torta.